Pepeljuga. Nekada davno, živjela je jedna devojka po imenu Pepeljuga. Njena maćeha i polusestre tretirale su je veoma loše, terali su je da briše pod, kuva i čisti pepeo u kaminu svaki dan. Pepeljugine polusestre nikada nisu radile. Jednog dana, princ iz grada pozva sve u palatu, ali Pepeljuga nije mogla da ide. Maćeha joj je rekla da ostane u kući i radi. Ali Pepeljugine polusestre nosile su lepe haljine i one su otišle u palatu.